Zapošljavanje, otvaranje novih radnih mesta i stvaranje ambijenta za strane investicije biće prioritet vlade u narednom periodu, poručuje premijer Aleksandar Vučić iz Sremske Mitrovice, gde je multinacionalna kompanija Luvata preuzela objekte za pokretanje proizvodnje. Naša zemlja je izabrana kao mesto odakle će Luvata širiti biznis na tržište Istočne Evrope, jer, kako je konstatovao direktor te kompanije Mario Merlino, ovde postoji i politička stabilnost i slobodno tržište. Politička stabilnost i slobodno tržište, to je ključ koji otvara vrata Evrope. Ako je Srbija zaista stekla tu poziciju, onda je na konju. A ako ova vlast narodu pokaže da je dosledna u onome što radi, onda će steći status drugačije vlasti. Navikao na laži i prevare, narod više ni sebi ne veruje, a kamoli vlasti. Kako god se ona zvala, za narod su svi isti. E pa ova vlast treba da pokaže da je različita. Razume se u pravcu boljeg, da se ne napeca narod opet kao na promene koje su došle svojevremeno, a bile gore. Nemci se interesuju za planove vlade kada je reč o sanaciji štete na energetskoj infrastrukturi i prioritetnim projektima u tom sektoru. Nemačke kompanije raspolažu najsavremenijom tehnologijom, posebno u oblasti obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti, i zainteresovane su da se uključe u poslove obnove. Biće dobrodošli u svakom slučaju, posebno ako se ima u vidu da pričinjena šteta u saobraćajnoj energetskoj infrastrukturi i telekomunikacijama premašuje 250 miliona evra. Tako bi Nemci posle mnogo godina mogli da pokažu da mogu da budu i graditelji u ovoj našoj zemlji i da se iskupe za nekadašnje rušiteljske pohode. Po broju novootvorenih radnih mesta, zahvaljujući stranim ulaganjima, Srbija je među pet vodećih evropskih zemalja, pokazuju najnovija istraživanja konsultantske kuće Ernst & Young. A da konsultantska kuća malo istraži gde su nam ta radna mesta, običan svet ili dobro ne vidi ili je previše običan. Danas će članovi vlade odgovarati na sva pitanja u vezi sa poplavama, pa i na pitanje o konačnom broju žrtava. Prema posljednjim informacijama, broj nestalih svodi se na 38 i svi nisu stradali u poplavi, već su neki preminuli zbog bolesti, kaže premijer Aleksandar Vučić i otvoreno pita ko to spekuliše sa brojkom od 500 i ko to govori o visokim pećima u Lazarevcu. Ne znam ko to govori, ali govori, a narod priča i prepričava. A kada narod počne da prepričava, nadaleko se čuje i istina i neistina. U nastavku akcije na suzbijanju financijskog kriminala policija uhapsila 17 lica u Novom Sadu, saopštio MUP. Sumnjiče se da su oštetili državu za oko 3 miliona evra. Ma mene i dalje zanima hoće li svi oni vraćati te ukradene pare ili se džaba mučimo da ih jurimo i hvatamo. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport ocenjuje da posebno zabrinjava spremnost nekih medija da prenose informacije koje su procurile iz sudskih istraga. On naglašava da postoji očekivanje da će nezavisne institucije kao što su Savet za štampu i radiodifuzne agencija ojačati svoju ulogu posmatrača, stavljati akcenat na povredu medijskih standarda, pogotovo kada su oni u suprotnosti sa pravima građana. Ne branimo gospodinu Davenportu da očekuje, ali se bojim, načekaće se. Umeđu vremenu život ide dalje. Gradonačelnik Niša Zoran Perišić priredio prijem za mlade ambasadore kulture koji već 4 meseca uspešno promovišu kulturne manifestacije u gradu. A ko bi to bolje činio od mladih? Daju se oni do znanja na sve moguće načine, ali ih malo primećujemo i malo uvažavamo. Valjda ćemo posle svih ružnih stvari koje su nam se dogodile i u kojima su upravo mladi ljudi bili najbolji u nesebičnom davanju sebe, drugačije gledati na njih i pružiti im šansu koju odavno zaslužuju. Gradska opština Palilula odložila palilulske večeri za jesen zbog situacije u zemlji, ali će se pridružiti obeležavanju gradske slave na drugačiji način, organizovanjem kampova za mlade, safari, regatom, izložbom niških umetnika, festivalom vina, međunarodnom smotrom arheološkog i ekološkog filma i opet uglavnom mladi ljudi. Možda i ima nade za nas. A mladi u želji da pomognu juče bili na više punktova u gradu, svirali, pevali, svako radio šta je umeo, ali svi zajedno su hteli da pomognu.
beležimo jedan od događaja bubnjare na Trgu Kralja Milana, koji su zajedno sa svim bubnjarima u Srbiji tačno u 18 sati otpočeli svirku izvođenjem SOS signala. Bubnjevi su od vajkada između ostalog bili i znak za uzbunu. Bubnjari su sinoć, prikupljajući pomoć za ugrožene poplavama, želeli da uzbune i moguću uspavanu savest onih koji se još uvek nisu odlučili da priskoče u pomoć. Malo ih je doduše, ali će nadajmo se odreagovati posle bubnjarskog SOS signala.